sad igramo igru koju smo vidjeli kod jedne devike na TikToku, a igra se zove Boban. Ja kažem Boban, on kaže Boban. Ako se on nasmeje ili ja, dodajemo još jednog Bobana. Imamo pravo na 5 Bobana. Ni meni ništa nije jasno, ne da pravo. Ukapirat ćete sad, ajde. Moram da se smijem, brate. Ajde, smiješ. a gledamo, gledamo telefon. Da, gledamo telefon. Ajde. Boban. Čekaj. Ajde, može. Ajde. Boban. Nisam rekla da sam može. Boban. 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 Znači sam 2. Ajde. Boban. I 3. Može. Boban. I ti imaš 3. Ajde. Boban. Prvo, molim ti pusti me na kraju jer ja onda neću da stignem. Boban. Boban. A u bratu ni glup igra, ni smešnije, ni retardiranije, brate. Po Znači, 4. kako, po 4 jedan Dobro. Boban. Boban. To je to, moja pamet. Nije, imam pravo na 5. Mogu i te da kažem. Ajde. Boban. Moja pobjeda, ljudi. Moja pobjeda. Brate, koliko glupa igra. Nadam se da ste uživali u ovoj retardiranoj igri kao i mi. Da ste se nasmijali kao i mi. Probajte i pišite nam. U komentarima.